Dobro, veoma sam srećan što sam imao priliku danas da posetim fabriku poljoprivrednih mašina ovde u Boljevcu i da čestitam porodici Gogoljić na dobrom poslu i oni i za našu zemlju obavljaju važne stvari jer imaju 250 zaposlenih. Očekujemo da u ovim novim pogonima još 60 ljudi bude zaposleno. Od ključnog značaja za ovo divno mesto na istoku Srbije u Timočkom, odnosno Zaječarskom okrugu. Ovde moramo da uradimo još mnogo važnih stvari po pitanju infrastrukture, vodosnabdevanja, putne infrastrukture, ali važnije od svega je da još jednom kompanijom iz drvno-prerađivačke industrije, pošto i Srbija šume ovde imaju svoje gazdinstvo, da probamo da obezbedimo sigurnost i budućnost za mlade ljude. Videli ste i u ovoj fabrici da dualno obrazovanje prve rezultate daje. Imate momke i devojke koji počinju da rade za mašinama na kojima nije lako raditi. To je ono što su radili Švajcarci, Nemci i Austrijanci u prethodnim decenijama, rekao bih čak u prethodnom veku. I to je dalo najbolje rezultate. Možda smo se kasno setili, ali poslovica kaže nikada nije kasno ili bolje ikad nego nikad, tako da se nadam da će nam se to vratiti. Vidim da ovde u fabrici već imate određene rezultate i da to ne funkcioniše loše. Sve drugo što budemo mogli da pomognemo u budućnosti oko subvencija za nove mašine, subvencije za novozaposlene radnike, država će reagovati hitro, nedvosmisleno i pomoći vam na svaki način. Ovo je za nas od presudnog značaja, trećoj kategoriji opština pripada. Dakle, Boljevac možete dobijete značajniju podršku nego što bi dobijali ovi u bogatijim opštinama, tako da to iskoristite. Ono što je za nas najveći problem, to je demografski. Naš predsednik opštine Nebojša Marjanović, on je izuzetak, ima petoricu sinova. Ja ga molim da ne stane na tome, kao što molim. A možete da mi se osmehnete ili nasmijete, ali je to istina. Samo pogledajte, u Boljevcu izgubili smo 4.500 ljudi u poslednjih 20 godina. U čitavom Zaječarskom okrugu skoro 40.000 ljudi. Ne pričamo o Srbiji, pričamo samo o Zaječarskom okrugu. Ljudi, neće nam zemlja postojati za 30 i 50 godina. Dakle, moramo o tome da brinemo. Molim ljude samo da povedu računa o tome, da ne završava se svet našim odlaskom, da moraju naša deca, naši unuci tu da žive. Hvala još jedan put vama, poštovani gospodin Gubiljiću, na gostoprimstvu i na svoju državu, na Srbiju možete da računate na svaku vrstu podrške u skladu sa zakonom i uredbama koje smo mi doneli. Ti, Tončev, nemoj da se smeješ i da računaš da tu ima nešto i za tebe. Ovo ima samo za fabriku. Izvolite, ako... I šta njega briga što sam ga ja sad kritikovao? Čuli su mu i u Beč, i u Božicu, i u Surdulicu da je pomenut i sad velika zvezda. Marketing je marketing, pa makar i negativni. Izvolite. Ja, Pančevo, evo ja bih da vas pitam nešto što nema veze s ovom temom. Predsednik Makron je posebno pohvalio Srbiju i premijerku Brnabić u vezi. Ko? Izvinite, nisam čuo. Predsednik Makron. Aha, pošto vas slabo čujem. Pohvalio Srbiju i premijerku Brnabić u vezi sa reformama u oblasti radnog zakonodavstva. Međutim, u Đilasovim medijima ta vest nije preneta, odnosno svaka pohvala na vaš račun i na račun Srbije nije preneta u njihovim medijima, čak što više, oni kažu da se u Srbiji gore živi. Zbog čega? Da, postoji nešto što ne možete da demantujete, ne možete da demantujete stvarnost. Ja sam o tome spreman da govorim svakoga dana. Kada imate izveštaj UNCTAD-a, dakle, Organizaciju Ujedinjenih nacija, koja govori o stranim direktnim investicijama i koje kažu da je Srbija apsolutni šampion jugoistočne Evrope, a da u istočnoj Evropi je samo Rusija bolja sa svega 3 puta više stranih direktnih investicija, a po broju stanovnika je Rusija 20 puta veća, a ne 3 puta veća. Dakle, onda vam je jasno da je Srbija mnogo uspešnija u poslednjim godinama nego ranije, ali ja nisam nikada dovoljno srećen ili nikada nisam zadovoljan. Uvijek bih želeo da to ide mnogo brže, mnogo snažnije i zato se borimo. Zato kada obilazimo ova mesta, ljudi misle da je to pitanje nekakve promocije. Nije, to je pitanje da najpre uvidite šta su vam nedostaci, šta je to što morate da napravite, šta je to što morate da uradite drugačije, šta je to što možete da uradite bolje. Da ljudi počnu
o ovakvim mestima da govore. Slučajno sam pomenuo Ivicu Tončeva, ali treba neko da ode u Božicu i treba da vidi šta da uradimo za Božicu, kako ćemo da spojimo sa Vlasinom, kako ćemo da spojimo sa Surdulicom. Kao što ovde ljudi moraju da znaju šta je i sa Podgorcem, šta je i sa Sumrakovcem, šta je i sa... Nije Savinac, nego Podgorac... Timok. Podgorac, Timok i tako dalje. Dakle, da vidimo šta je to sa Bokovinom, šta je to što možemo sve da uradimo, šta je to sve što možemo da napravimo. Jer ako ne dođete daleko od očiju, daleko od srca, onda će biti manje pažnje posvećeno. Zato to radimo. Koju god oblast da pogledate, i da ne dužim, od izgradnje putne, železničke infrastrukture, dakle, autoputeva, regionalnih puteva, pruga, novih voznih sredstava, to je dramatična razlika. To je razlika 5 prema 1, 10 prema 1 u odnosu na neke prethodne periode. Ako pogledate plate, 2014. prosečna plata u Srbiji bila 329 evra. Danas je 462 evra. Za koji mesec će biti preko 500? Ne za godinu, već za koji mesec, čim budemo išli na novo povećanje. Minimalac je bio 15.027 dinara. Pre samo 6 godina. Danas je minimalac u Srbiji 27.200 dinara. A isti vam je odnos dinara prema evru. Na međugodišnjoj inflaciji od 2%. 2 do 4% nikada više od toga u prethodnim godinama. Dakle, to su ogromne razlike. Ja se vam verujem i nadam se da ćemo minimalac moći da podignemo do te magične cifre od 30.000. Da niko u Srbiji ne sme da primi nižu platu od 30.000 dinara. Onda je to duplo više nego što smo imali pre 6 godina. I možete vi da kažete da to ne sviđa mi se ili to su brojevi, to su činjenice. Da li je to dovoljno? Nije dovoljno. Nama je sad mi kaže Gobiljić, odlaze nam deca na Maltu, ovde ih naučimo da rade, odu na Maltu zbog 100-200 evra više koje mogu da zarade. Zato kada budemo dostigli, kada uz ove investicije, kada može da računa na veću podršku države, on onda može da izdvoji za veće plate. I ja znam da on sad mora da poveća plate. Ne zato što sam ja bio tu. Zato što će radnici da mu odu. I džabe je što nije mala plata 40 ili 45 hiljada dinara prosečna plata u Boljevcu, jer su troškovi niski. Moraće to da diže na 50 hiljada i preko. Zato što će ljudi da nam odu u eri globalizacije, odlazit će nam ljudi dok taj problem ne rešimo. Ali zato je tu država danas, kada ima novca, kada ima suficit u budžetu, da mu pomogne za nabavku novih mašina. Idemo čak do 50%. Pa da vidimo, ako već subvencionišemo nabavku poljoprivredne mehanizacije Nedimoviću, da posebno damo popuste ili veće subvencije, veće incentive za nabavku domaće poljoprivredne mehanizacije. Pa seljak hoće da uzme kultivator, kopačicu, kosačicu, ako je uzme iz Boljevca, ako uzme iz fabrike poljoprivrednih mašina odavde, neka dobije veće subvencije. Pa da vidim da on mu se isplati da kupuje stranu robu više nego domaću. Eto, to je ono što mislim da je veoma važno. Tako da, ne sekiram se ja za to ko šta govori. Nisu ljudi na kraju krajeva glupi. I razlika u podršci je upravo zbog toga što ljudi dobro vide gde Srbija ide, kako ide, kojim smerom ide, kojom brzinom ide. A volao bih da uvek brže, ne mogu ni da vam kažem koliko se nerviram zbog ub Lajkovac koje su nam pravili od njive do njive 12,5 km pre 10 godina i na kojima danas moramo više da radimo nego na zemlji koju imamo između Uba i Obrenovca i između Lajkovca i Ljiga. Više nego što radimo na svim tunelima koje tu imamo i tako dalje. Ali šta da radite, to pokazuje i crta nam kakav smo sve javašluk ostavljali iza sebe. Izvolite. Gordana Uzelac. Da ne idemo dugo, družit ćemo se ceo dan, tako da... Ja mislim da ste malo prepomenuli da dolazak nekih novih investicija, da li građani ovog okruga mogu da očekuju neku veliku investiciju? Mogu, ali to sam ostavio za završni skup u Zaječaru. Aha, dobro. Hoću narod da obradujem u Zaječaru. Dobro. I tiče se Zaječara. Jasno. Kao najvećeg grada i najvećeg mesta Timočkog okruga. Dobro. Moje sledeće pitanje je... Jovo Bakić i Vuk Jeremić kažu da, izvinjavam se, kažu da vas čekaju u Utisku nedelje. Pa predsedniče, šta taj poziv znači? Da oni uređuju Utisak nedelje? Takođe, Jovo Bakić je ponovo potvrdio da će ovi sa RTS-a završiti sa dugim cevima, ali samo on neće učestvovati. I moje treće pitanje ima vezano sa ova prva dva, jeste kada ste ih posle njihove kuknjave pozvali da se obračunaju sa vama, oni tvrde da ste vi huligan. Pa kako vi to... Ja ih nisam pozvao da se obračunaju sa mnom i nikoga nisam pozivao na bilo kakve tuče, da to razjasnimo. Citirat ću ono što sam rekao pred vama, bili ste prisutni.
Rekao sam, Jovo Bakić, kao i Jeremić, Obradović i mnogi drugi, ne mogu za sve njih da kažem, ali za ove znam, uvek nam govore o grdnim batinama. Dakle, tu sintagmu su upotrebili. Neki su dobili grdne batine, neki će da dobiju grdne batine. Ja sam rekao, nemoj više svaki dan nešto plačete i kukate, a onda pretite, a i nemoj više da pretite običnom narodu, grdnim batinama. Skupite se vas četvorica junaka sa sve Jovom Bakićem petim, Obradović, Đilas, Jeremić, ne znam koga sam još pomenuo, nije ni važno tih stručnjaka, povedite Jovo Bakića, recite mi gde da dođem pa da dobijem te grdne batine. Samo sam ih molio da dobijem te grdne batine, nemoj više mi pretite svaki dan preko svih novina, ni meni, ni narodu. A oni, dakle, prete sve vreme time. Oni dođu, opkole vas ispred predsedništva. Kažu, nećeš da izađeš, nećeš da uđeš. Pa šta radite vi ljudi u stvari? Pa nisam ja došao na vaše radno mesto da vas sprečavam. Pa vi dolazite ispred Narodne skupštine da tučete predsednika Republike i narodne poslanike. Pa ja tu u životu svom nisam doživeo. Druga je stvar što ja znam da vi to ne možete da uradite. Jer ste slabići i kukavice. I to sam samo nacrtao narodu i pokazao. I ništa više od toga. Samo sam to nacrtao narodu. I rekao, nemoj da zovete druge. A Jovo Bakić je sve to što sam rekao potvrdio. Rekao je, bit će duge cevi, ali neću ja da budem tu. Biće narod neki, ali neće on da bude. Oni treba da budu na vlasti da mogu da kradu i da pljačkaju. A baš ih briga za narod. Neće narod u Srbiji nikakve revolucije. Svaki put posle nekih revolucija narod je bio sve siromašniji, a samo su Đilas i Jeremići bili sve bogatiji. Narod hoće da živi normalno, da radi. Narod neće puške na ulicama. Narod hoće da ima olovku u ruci, narod hoće da ima računar u ruci, narod hoće za mašinama da zarađuje za svoju decu. To je program za narod, a ne grdne batine i duge cevi. Pa sad igra reči. Rekao sam da će da završi dugim cevima, ali da ne bih počinio direktno krivično delo, odnosno da bih svoju zadnjicu izvukao iz svega, neću ja u tome da učestvujem, nego će neke druge duge cevi da budu. Jesi ti normalan čoveč? Jesi ti normalan, bre? Ti neku decu treba da učiš negde. Pričaš o dugim cevima. A zbog čega? A recite mi jednu sferu društvenog života u kojoj je lošije. Jednu sferu društvenog života. Što da nam nije bilo bolje u kulturi kad nismo imali Narodni muzej i Muzej savremene umetnosti? Što da nam nije bilo bolje kada nismo imali ni jedan deo autoputa prema Grčkoj, ni jedan deo autoputa prema Bugarskoj? Što je nam nije bilo, je li nam bilo bolje kad smo imali 600.000 izgubljenih radnih mesta u periodu samo od 2003. do 2011. godine? I to ceo privatni sektor nestao u potpunosti. A u kojoj sferi je bilo bolje? U sportu? Sve rekordne medalje osvojili smo u 2017. i 2018. Duplo više medalja smo osvojili na olimpijadi nego što je bio slučaj ranije. Duplo više. 8, bilo je 4. I pri tome nam Novak nije doneo medalju koju smo se nadali i očekivali. Strelci takođe. A to pokazuje rad i sve drugo. Dakle, uzeo sam svaku oblast, koju god oblast društvenog života da uzmete, dramatično je bolje. Ali da li je dovoljno dobro? Pa naravno da nije dovoljno dobro. I dalje imamo mnogo siromašnih ljudi koji brinu za svoju budućnost. Ne gladnih, ali siromašnih. Koji ne žive dobro. I za to treba da se borimo i to treba da nastavimo da radimo. A ti koji misle da rešenje u tome grdne batine ćete dobijati, ali nećemo mi da učestvujemo, nego ćemo neke druge ljude da nakuškamo. Pa oni su sve o sebi rekli. Evo ja ništa više ne moram da vam govorim o njima, oni su sve o sebi rekli. A to što se tiče, da vam kažem, to što se tiče Utiska nedelje, ja sam znao da oni razne emisije uređuju i razne novine. Ali da i tu emisiju uređuju nisam znao. Hvala im što su me obavestili. Je li to završeno sve? Ajde, poslednje pitanje. Evo, predsedniče, najnovija vest, ne znam da li ste videli, na Trojčedanskom saboru je odbijen zahtev Mila Đukanovića da Srpska pravoslavna crkva preda svoje verske objekte u Crnoj Gori. Šta tačno Srbija može još da uradi da bi pomogla Srpskoj pravoslavnoj crkvi, pošto smo videli kako zvanična Podgorica reaguje na vaše molbe? Neću da ulazim u pravljenje dodatne zle krvi i sukoba na bilo koji način. Ono što sam imao da kažem, rekao sam kroz jednu malu molbu. Ta molba ne samo da nije uslišena, već je prezrena od strane crnogorskih vlasti. Hvala im na tome i to je sve što imam da kažem. Izvolite, da ne bude da sam odbio vama da odgovorim na pitanje. Izvolite. Gospodine predsedniče, da li je ovo s agromehanikom recept kako bi trebalo se razvijati svaki grad u Srbiji, DNK na koji bi trebalo da funkcioniše privreda?
Ja moram da kažem da sam iznenađen kako fabrika izgleda i mi ćemo da pomognemo vlasnicima da oni urade veliki posao i da izgleda još bolje i da imaju još više ljudi zaposlenih i da probam da ih zamolim da uz našu podršku u narednom periodu dignu plate na 50.000, to bi bilo od velikog značaja za ljude u Boljevcu. A mi ćemo da pomognemo, ne bežimo toga. Znam ja da je to teško za vas. Znam ja da je to za poslodavca teško. I neću da vas uterujem u dugove, neću da vas uterujem u to da ne možete porez da platite, da ne možete dažbine da platite. Vi nam recite kako da pomognemo, kako da rentabilnost, ekonomičnost poboljšate, da vam mi pomognemo ulaganjem u te mašine i u osnovna, ako treba nešto i u obrtna sredstva, dakle, a da možete da imate i da zasigurno garantujete nešto veće primanje. Ali sam zadovoljan kako izgleda. Vidim vredne ljude koji žele da rade, koji žele da imaju posao i koji žele da od tog posla mogu da izdržavaju svoju decu. I ja sam im na tome zahvalan. I ovim divnim radnicima želim dobar rad i ja vidim da se oni slažu sa mnom po tom pitanju. Ne kažem da se u politici slažu, ali vidim da se po ovim pitanjima slažu i da to dobro razumeju. To je ono što je potrebno Srbiji. Fabrike, posao, da nam deca uče da rade. Mnogo sam sreća, video sam da ste ove klince doveli, dečake ste doveli iz Lota. Znači, oni iz Lota organizujete autobus. Video sam ove ljude iz Velikog Izvora da dolaze, dakle. Znam ja da čak ni u opštinskim mestima nema dovoljno ljudi koji će da rade, dakle, da morate da dovodite iz okolnih sela, Bokovine i tako dalje, da dolaze Podgorca, dolaze ljudi. Ali sam srećan što vidim da negde imaju da nauče da rade i voleo bih kada bi ti mladi ljudi mogli da ostanu. A srećan i zbog toga što ovi penzioneri koji su već tu, ali koji su stručni, koji dalje žele da rade, koji imaju energiju da rade i koji hoće da pomognu fabrici. Eto, hvala, srećan rad, živeo Boljevac, živela Srbija. Čelo pitanje. Ajde pa da završim. Ajde. Okolina Savinca, zna predsjednik opštine Boljevac. Ima naznaka da će se otvoriti rudnik zlata. Da proverimo mi to sve. Da pa proverimo, znate o tome? Da se ne radujemo zlatu pre nego što smo ga zasigurno našli. A ne brinite, nećemo dati da ode u pogrešne ruke. Dakle, kao što su neki drugi davali istražna prava da bi dobili po 100.000 evra u svoj džep nekada. Hvala vam i srećan rad.